djela. Šta se sad desilo u sudnici? Neću ja da pričam o tome, meni je beskreno bez veze što ste vi ovde, jer ovo nije stvar za ni za novine, za televiziju, uopšte ne znam čemu sve ovo, ali zato će, ako vas nešto pravno zanima, pošto je pravni postupak. Da, recite vi u Gocino ime. Ivan Marinković se nije pojavio, opravda izostanak, njegov branilac je doneo lekarski nalaz, kaže da ima stomačni virus. Da, mi smo ga sad pozvali, on kaže da spava. Da. Pa dobro, ajde, to će se uceniti, tako da jednostavno nije se pojavio i sledeće suđenje je zakazano za 12. septembar u 13 časova. Hoćete nam reći kojim povodom je tačno danas trebalo da bude održano ročište? Danas je trebalo da bude glavni pretres za krivično delo nedavanja i izdržavanja. Ivan Marinković je dva puta već pravosnažnom presudom osuđen zbog istog krivičnog dela na uslovne osude. Vidjet ćemo kako će sud zauzeti stav na kraju ovog postupka, da li će biti uslovna osuda ili eventualno. Ja lično mislim kao punomoćnik maloletnog deteta da se svrha kažnjavanja nije postigla uslovnim osudama i predložit ćemo težu sankciju. Postoji li mogućnost zaplene imovine ili prinudne naplate ili tako? To je odvojeni postupak, to je drugi postupak. To je postupak izvršenja u drugom odeljenju ovog suda. Tu imamo već popis imovine, imamo zaplenu, odnosno blokadu računa. Za sada sud nije uspeo da sprovede rešenje o izvršenju. Prema našim informacijama i ovo što se sad pokazalo, on je do sad živeo u reality show programu. Tako je, to i mi imamo te informacije. Sad vidjet ćemo koliko smo informisani, ovaj njegov branilac je danas izjavio da je on završio sa reality programom. Pa ćemo vidjeti kako će odbranu izneti. On je u istražnom postupku priznao izvršenje krivičnog dela, s tim što je obrazložio da on nema para i da jednog dana kad zaradi novac, on će platiti. Koliko para duguje? Pa, danas sam nešto računao, mislim da je 552.000 dinara trenutno. Je li to mesečno je trebalo plaća 5.000 dinara? Ne, 12.000 dinara mesečno. A koliko dugo nije plaćao? Od koje godine ne plaćao? Pa on ne plaća faktički od samog razvoda, ali kako dobije uslovnu osudu u krivičnom postupku, onda ga sud obaveže da u roku 6 meseci isplati, pa onda on isplati, odnosno neko drugi isplatio dva puta. Tako da to je jedini način pod pretnjom zatvora da on izmiri neku svoju obavezu. Inače ovako, očigledno, nema namera. Da, izmiruje neko treće lice koje uvek se pojavi u tom smislu. Goco, da li je on pokušao sa tobom da stupi u kontakt za sve ove godine? A postoji mogućnost završi u zatvoru sada? Postoji mogućnost zato što je već dva puta osuđen na uslovnu osudu koja očigledno nema svoju svrhu, da nije dala rezultate i samim tim svrha kažnjavanja nije ispunjena. Ne verujem, odnosno... Što znači da je sledeća mera zatvor ili postoji još neka mera olakšavajuća da bi on izbegao zatvor? Nema olakšavajuće okolnosti, na sudu će biti da proceni da li će izreći kaznu zatvora ili će mu ponovo dati uslovnu osudu. Znači on može čak i da mu pozove one prethodne uslove osude, ali ajte vidjet ćemo kakav je stav suda. Hvala.